bilo kom trenutku osetite potrebu da idete u WC, šalim se, da odgovorite ljudima koji vas nominuju, slobodno se javite, reč nećete dobiti. Ajde da čujemo sada Dalilu. Dalila, dobroveče, ićiš na Senidah večeras. Dobroveče, Milane, javljam se s kondomom na glavi. Možda zbog te marami? Ma. Dobroveče svim gledalcima. Pa ovako, što se tiče večerašnje nominacije, ja ću krenuti od Sandre. Sandra je neko s kim sam ovdje od početka realitija bila jako dobro tih nekih mjesec dana. I baš sam mislila da ćemo onako da budemo nerazdvojne. Međutim, desilo se šta se desilo. Ona je, kako kaže, nije izabrala stranu, nego je, eto, više onako otišla sama negdje, odvojila se kada je vidjela da je tu i matora sa mnom i tako dalje, a da pored te neke druge strane nije bio niko. Tako da neću se vraćati na to. Posle toga smo nastavili ovdje onako da imamo normalnu komunikaciju. Imali smo pa više sukoba, da kažem, gdje sam ja na neki način to i započela, ali isto tako sam znala posle tih nekih svojih izjava da joj priđem i da se izvinim kada smatram da sam pogriješila. Ona je jedna od učesnika koja nije bila surova u komentarisanju mene, nego nekako uvijek onako gledala da nađe neki balans, pogotovo kada vidi da sam ja onako u svom nekom tom nervnom rastrojstvu. Da, da sam loše, izbjegavala je. Eto, do nekih posljednjih nominacija kada je onako opet pukla i krenula da aludira stvarno na glupe stvari gdje ja nisam ni pomislila, kao što je rekla, ne znam, honorari, produkcija i tako dalje. To je bilo totalno je nepotrebno za sve ostalo što je pričala. Nisam imala potrebu apsolutno niti da je demantujem njeno mišljenje, ok, ali za ono sam stvarno morala jer uopšte nije bila ta namjera, ali ok. I posle toga smo nastavile da budemo u korektnim odnosima, ne družimo se, ne pijemo kafe, ali uvijek neko ko se nađe tu kada je meni loše, da, i da porazgovara sa mnom i da me pita i kako sam i da mi je to onako u prolazu udjeli neki savjet. Sinoć sam također bila jako loše i onako sam obraćala se njoj i vidjela sam da, i onda sam joj rekla izvini, vidim da si ti loše, ne znam ni što ti pričam ovo sve. Nekad ne znam da prepoznam u ljudima kada je i njima teško i to je ta neka moja bezobzirnost koju ja posjedujem kada smatram da je moj problem najveći problem na svijetu, a u stvari svakom je njegov najveći. Tako da o Sandri iskreno imam jako pozitivno mišljenje kada sam normalna. Kada nisam normalna sve mi smeta i znam je kritikovati tako kao to sa strane što sam rekla. Ta rečenica je bila iz razloga što je ona meni onako rekla na nominacijama, da, ne na nominacijama, na podjeli budžeta, da sam dotakla dno. Da ne znam, da ću se... Kada si se rasplakala ovdje? Pa da, kada sam plakala i mene je to negdje pogodilo. Zato što smatram da dotači dno isključivo sam mogla u tom svom nekom prošlom ljubavnom odnosu, a ovako prema ostalim ljudima ja ovdje ne znam da sam imala neke velike konflikte i da sam nešto specijalno nekog vređala, dirala, provocirala, spletkarila ili bilo šta. Ali dobro, i tada sam ja prokomentarisala smatrajući da bi i ona radila neke stvari kada bi joj se ostvarila veze u realitiju, kao je to što se sada pred kraj i desilo. Tako da isključivo zbog toga je bila ta rečenica. Za mene si jako uredna, čista osoba koja drži do sebe. Negdje, reći ću, na neke dijelove života imamo isti pogled. Ti znaš o čemu se tu radi i kako. Mislim da ćeš generalno kroz život uvijek morati biti ta koja će se više boriti, da ćeš teško naći nekog ko će moći tebe da isprati i da nekako bude rame uz rame s tobom. Znam kompletnu priču vezanu i za tvoju mamu, tako da mislim da si ti to naslijedila i od nje. I neću sebi dati za pravo da komentarišem njenu vezu ovdje zato što eto, je bilo to što je bilo i nekako šta god bih rekla moglo bi se protumačiti drugačije, a imala bi mnogo toga da kažem, ali neću, ne želim. Znači imaš svoje mišljenje? Imam naravno svoje mišljenje vezano za ovu vezu. Ne bih ga iznosila, kažem ti, iz razloga što samo može da se protumači na različite načine. Može da pokvari njihov odnos?
A ne može da pokvari, kada je odnos čvrsti i jak, ne može da pokvari mišljenje, kao što je sama rekla u videu, njoj ne znači šta kaže Dalila, njoj znači šta kaže Marko Đedović i ljudi koji su bliski njoj, tako da ne može se tu ništa pokvariti, ali kažem, na osnovu kompletne situacije bih iznijela to mišljenje, ovako nema potrebe, zaista. Samo jedino što mogu da joj kažem da, ovo što sam ti malo prije rekla, imaćeš ti veliku borbu kroz život, ja to vidim, koliko god to sad ovako surovo zvučalo ili bilo šta, ali kroz to tvoje čišćenje i sve ono što se spominje u ovoj kući, sve ono što ti zaista radiš, ti si jaka žena i ti si neko ko može da podnese mnogo toga, a da nisi ni svjesna. I znala si 100 puta meni da kažeš, jao, da mi se izdešavalo, ne znam, 10% stvari koji se desilo tebi, ja ne bih mogla, ja bih pala u krevet, ja ne mislim tako. Ja mislim da bi te kako mogla da se boriš, samo nisi došla do tog levela u realitiju da moraš za nešto da se boriš i da moraš da iskažeš neke svoje prave stavove. Evo sada kada se nalaziš u ljubavnom odnosu gdje moram stvarno da kažem da nemaš neki veliki problem, ti si kao da si potonula, kao da su ti sve te lađe negdje potonule, otišle i da si ostala sama na svijetu, a da pritom niko od nas sa strane ne vidi da imaš neki problem. Nešto ti se dešava, onda se opet i ja s druge strane zapitam šta bi bilo da stvarno imaš neki veliki problem, kako bi se ponašala. Ali mislim da bi te veći problemi više uzburkali i da bi ti imala tada i svoj stav i znala bi da se zastupaš i sve ovako. Lelujaš, imamo tebi zaista pozitivno mišljenje. Ne znam šta više da ti kažem. Za mene si, rekla sam, jedina djevojka u kući koju bih ja oženila da sam bila muškarac. To sam ti znala 100 puta da kažem. Tako da, eto, to je moje iskreno mišljenje o tebi i neću više ništa da pričam. Želim ti svu sreću da izguraš još ovih 7 dana koliko je ostalo i to je to, pa napolju vidiš šta ćeš i kako ćeš. Što se tiče Anđela, negdje... kako da kažem, jako mi je krivo i jako mi je žao što sam dio, neću reći priče, nego momenata kada ljudi ustanu da komentarišu i kada spominju moje ime. Ne smatram da trebam da se nalazim na tom mjestu. Sama sam kriva za to. Sama sam sebi dopustila da negdje eto se provlači sve to i sada ja ljudima niti mogu, niti sam neko ko može da stavi svakom ovdje ruku na usta i da kaže ej, nemoj da pričaš o meni. Ustala sam neku noć kada sam zaista čula da se x puta spomenulo Dalila, Dalila. Ustala i rekla nemojte, molim vas, ne vrijedi. Ljudi moraju da komentarišu ono što je bilo, tako da ću se ja nositi sa tima. Nije mi ni malo prijatno, Milane. S Anđelom nisam imala apsolutno, da kažem, ni korektan odnos kada je ušao. Nismo bili ni čao za čao, nego onako... Jako je loše mišljenje imao tebi. Imao je jako loše mišljenje to u studiju, što sam ja negdje sama pitala kada je ušao, poznavajući ga od ranije, i rekao mi, iznio sam loše mišljenje o tebi u studiju vezano za tu neku tamo situaciju. I od tada stvarno nismo imali komunikaciju, dok se eto nije izdešavalo što se izdešavalo, gdje sam ja negdje dopustila, vodeći se muškim mozgom, muškim razumom, smatrajući da trebam da se ponašam kao neki tamo koji su se ponašali kako su se ponašali. Međutim, samo sam sebe zeznula tu. Mislim da sam i njemu na neki način nanijela nepravdu samim tim što nisam bila iskrena u tome. Ali opet, s druge strane, on je znao i sam je rekao da je taj odnos kompleksan i znao je u šta se upušta. I znao je da ja imam emocije, ja sam rekla, prema toj drugoj strani. Tako da, pola-pola, moram da kažem, više, uzet ću veću krivicu na sebe, ću preuzeti nego što je on sam kriv, ali dobro. Nemamo komunikaciju apsolutno nikakvu i tako treba i da ostane. Ako sam ga ja povrijedila na neki način, ja se izvinjavam. Ali, kako da kažem, nisam zaista znala da će to tako sve da ispadne i da će on izjaviti to što je izjavio i da
da će ući tu, ne znam, u konflikte sa svojim bliskim ljudima i da će se sve to izdešavati napolju kao da se pričalo, ne znam, o nekom braku, djeci, bilo čemu, uopšte ništa nije bilo čisto tu, ni kristalno jasno da bi bilo ko mogao da se uhvati za nešto od toga, osim eto tih par razgovora nekih naših što smo imali i ono što smo imali priliku da vidimo te scene posle nekog pijanstva koje također nisam smela da dopustim, ali dobro. Ovako kao osoba, nije se ni on trudio na svojim nominacijama da priča o meni, tako da neću ni ja sebi dati za pravo da pričam o njemu, osim što mogu da istaknem da je jako dobar momak, kvalitetan i da također ni on ne treba da pada u depresiju zbog ovog stanja kojemu se ovdje nalaže. Mislim da treba da se izdigne, da su Sandra i on jako lijep par i da će to, ako se Anđelo bude potrudio, jer Sandra zaista jeste žena oko koje se treba truditi, da to može da prosperira i da bude jako kvalitetna. Znači do njega je? Jeste, do njega je. Do njegovog truda da je ne pušta kada je ljuta, da se trudi. Tu eto, imali smo priliku i taj video da vidimo, ne trebaš je pustiti ako je u paranojama nekim, potrudi se da joj dokažeš da nema razloga za to i da nekako eto bude tu za nju. Ako je ona sebi dopustila kao žena da pred kraj realitija uđe u vezu sa tobom, mislim da trebaš više da se potrudiš i to je to. I negdje da je, pa i zaštitiš i za ovim crnim stolom, da ne bude ona ta koja će sama da se brani. I eto, ne znamo mi kako oni vrijeme provode u izolaciji, ali ovdje ono što vidimo za stolom i što nam se negdje prikaže, postoji ta hladnokrvnost i to, ali mi ne znamo šta je tamo, tako da njih dvoje najbolje znaju. I to je to. Naravno, poslaću njega u izolaciju, Sandru ću sačuvati, jer Sandra je neko ko je mene x puta ovdje ostavio, da li bile dobre ili loše, osim što me posljednji put stvarno poslala u izolaciju, tako da ja ću sačuvati nju, a Anđela ću poslati. Hvala, evo čuli si Dalilu, sačuvala je Sandru, poslala Anđela Rankovića u izolaciju i onako prilično otvoreno je pričala, iako je rekla da neće pričati o odnosu između njih dvoje. Sad ćemo čujemo Dejana Dragovića. Dejane, dobroveče.